Moj gost u studiju večeras je čuveni japanski stručnjak za sve i svašta. Dobroveče, gospodine. Dobroveče. To je njegovo bilo dobroveče. Ja ću malo simultano prevoditi, a sada, pošto je gost najavljen već nekoliko dana napred, za njega već imamo spremno pitanje. Pa ako ste spaženi, možemo da krenemo. Pa ovako, prvo pitanje bi bilo onako što se mene lično tiče. Znači, znate odgovor, opa, bato. Japanac, ali zna, pazi. Dobro, drugo pitanje je pitanje u stvari gledalca iz Surčina. On postavlja pitanje... Boga mi, fino, fino. Vidim da će razgovor teći svojim tokom, a imamo i nekog na vezi. Ako možemo da čujemo pitanje. Pitanje gledalca, molim vas. Stiže pitanje gledalca. Boga mi. Evo, izvolite. Da, hvala lepo. Mogu ići? Može. Hvala. Dakle, pitanje gledalca za našeg prijatelja iz Japana je jedno tipično naše pitanje. Da li biste bili ljubomorni da ovo ovako ovde, kako da kažem, odgovorite na ovo? I kao što vidite, u Japanu sve teče glatko. Ja ne znam kako će kod nas, ali naći ćemo neko rešenje. A sad malo EPP-a.